Koliko puta vam se desilo da neki video ili audio file ne možete da pustite zbog neodgovarajućeg kodeka ili jednostavno taj format vaš omiljeni player ne podržava? U te svrhe u pomoć priskaču multimedijalni konverteri kojih na svu sreću ima na desetine. Ipak, određen kvalitet se mora platiti, a većina besplatnih enkodera ne radi svoj posao najbolje. Kursor se potrudio i za ovaj uporedni test spremio dvoboj dva trenutno najpopularnija konvertera koja su potpuno besplatna i što je još važnije, funkcionalna. Vođen krilaticom radi za džabe ono što drugi konverteri ne mogu ni za novac, Super Encoder je jedan od najboljih u ponudi u ovom segmentu. Njegove prednosti u odnosu na konkurenciju, pored toga što je besplatan, jesu jednostavan interfejs i podrška za neverovatan broj formata koji ide preko 40. Ceo postupak enkodovanja video ili audio fajla je veoma uprošćen zahvaljujući user-friendly meniju. Potrebno je samo drag and drop metodom uvući u program fajl koji želite da konvertujete, podesite izlazni audio-video format i kodek i pritisnite encode. Naravno, super sadrži i detaljna podešavanja formata slike, rezolucije, kao i broja frejmova. To isto važi i za setovanje audio parametara. Super konverteru smo suprotstavili isto tako kvalitetan i besplatan alat. Reč je o Quick Media konverteru koji se grafički dosta razlikuje od suparnika. Izgleda mnogo atraktivniji i posjeduje velike ikonice sa logom formata u koji možete konvertovati željeni video. Ovakav dizajn interfejsa nam govori da je Quick Media konverter namenjen početnicima koji nisu sigurni šta žele. Ipak, i ovaj konverter krije mod za eksperte u kome se parametri mogu podesiti pre samog enkodiranja. Takođe, ova aplikacija krije i dodatni sadržaj poput mogućnosti snimanja video streaminga koji ide sa vaše web kamere ili camcordera. Tu je i veoma koristan Cam Studio alat koji služi za snimanje svih dešavanja na vašem ekranu. U direktnom sučeljavanju Super Converter odnosi pobedu na polju brojnosti opcija namenjenih iskusnim korisnicima. Quick Media Converter je vizuelno lepši konverter sa dodatnim mogućnostima koje mogu biti od koristi. Za koji god se konverter odlučili, greške nema, jer iako dolaze kao potpuno besplatni, nude zaista mnogo.